Osnovno javno tužilaštvo u Zrenjaninu odbacilo je krivičnu prijavu novinarke N1 Ksenije Pavko podnetu protiv kineskog državljanina iz Zrenjanina koji je ekipi preprečio put na izlazu iz industrijske zone posle celodnevnog izveštavanja. Zahvaljujući Ksenijim uključenjima i prilozima, javnost je sredinom novembra saznala uopšte za nehumane uslove u kojima borave stotine vijetnamskih radnika u krugu buduće fabrike guma. Zbog ukazivanja na taj problem dobila je i godišnju nagradu Udruženja novinara Srbije, a kako reaguje na odgovor tužilaštva na prijavu koju je podnela, pitam upravo Kseniju Pavko koja nam se javlja iz Novog Sada. Dobro jutro, Ksenija, hvala ti što govoriš za Probudi se. Dobro jutro iz Novog Sada. Da, i hajde odmah da te pitam, dakle, koja je tvoja prva reakcija bila na ovu odluku? Pa, evo ovako, ja moram da kažem da nisam bila iznenađena ovakvom odlukom tužilaštva, i to ne samo zato što znamo da većina slučajeva napada na novinare, pretnje novinarima, ugrožavanja bezbednosti nikada ne dobije drugačiji epilog, odnosno vrlo retko se desi da epilog bude drugačiji, nego i zbog jedne vrlo konkretne stvari koja mi se desila prilikom prvog saslušanja pre dva meseca, 10. marta. Naime, ću podsjetiti da smo mi 10 dana nakon što nam je put preprečen podneli krivičnu prijavu protiv NN lica. I tek prilikom prvog saslušanja ja saznajem da nije u pitanju NN lice, nego imenom i prezimenom Cheng Peng Yi, zato što je na mom saslušanju bila prisutna i njegova advokatica. I ne samo to, nego moj snimatelj i ja tada saznajemo da je osoba za koju smatramo da nam je ugrozila bezbednost već saslušana pred osnovnim javnim tužilaštvom u Zrenjaninu dva meseca pre nas, a da o tome nisam bila obaveštena ni ja, niti naš advokatski tim. Dakle, već u tom momentu je bilo jasno da je reč o jednom nefer, neravnopravnom postupku pred tužilaštvom, već tada sam mogla da naslutim da će epilog biti ovakav. Dakle, tužilac je praktično, odnosno zamenica javnog tužioca je donela odluku na osnovu jednog iskaza Chen Peng Yi-a, na osnovu iskaza mene i mog snimatelja i očigledno tužilačku odluku, odnosno odluka se odbije, moja krivična prijava, donela tako što je više poverenja ukazala iskazu kineskog državljanina. Iz njegovog iskaza malte ne proizilazi da nismo mi ti koji su bili onemogućeni da se kreću, nego da smo malte ne mi njemu preprečili puta, da on nije mogao da nas obiđe, jer eto, nije hteo da vozi po travi. Bez obzira na to što se na snimku koji smo mi krivičnoj prijavi priložili, jasno vidi da je naše vozilo to kojem je put bio preprečen. Da, to obrazloženje tužilaštva, čisto da kažem našim gledalcima, u tom obrazloženju stoji da ni na koji način on nije stavljao izgled bilo kakvo zlo, već je sa nekim razgovarao telefonom, fotografisao tablice pa otišao. Ti si rekla još tada da se u njegovim očima videla pretnja, dakle, i osetila si ugroženost i sopstvene sigurnosti i povredu slobode govora. Pa upravo tako, pa ja to zamislite i da se to desilo bilo kome ko nije novinarka na radnom zadatku da mu neko prepreči put na mračnom putu i slika tablice, da li biste to protumačili kao u najmanju ruku ugrožavanje bezbednosti. Oprosti, Ksenija, jeste imali neki verbalni kontakt vas dvoje? Ne, nismo imali nikakav neverbalni kontakt, nemoguće je bilo ostvariti bilo kakav verbalni kontakt, budući da on bio u jednom vozilu, mi u drugom vozilu, ali eto, ja bih kao novinarka pitala, recimo, zamenicu tužioca koja je sastavljala ovo saopštenje, odnosno rešenje, da li je ona čula da postoji neverbalna komunikacija, jer se u obrazloženju navodi između ostalog da Cheng Peng Yi nije imao nikakvu komunikaciju sa nama. I na snimku koji smo priložili prijavi se jasno vidi da taj čovek nije imao dobre namere, dakle njegov pogled je bio vrlo preteći, ja u to nemam nikakve sumnje i to je nešto što je utisak većina onih koji su taj snimak videli. A ko je uopšte pomenuti čovek, dakle, osim što znamo da je kineski državljanin, koja je njegova funkcija u pomenutoj fabrici? Da, eto, to smo saznali tek juče kada sam dobila ovo rešenje. Njegova funkcija je, on je recimo menadžer za ljudske resurse, zadužen za zdravlje i bezbednost stranih radnika. Eto, to je ono što o njemu znamo.
Bez obzira na to što je utisak mene i svih kolega koje su tih dana izveštavale iz kruga fabrike Linglong, odnosno industrijske zone Zrenjanin i Jugoistok, da je njegov zadatak zapravo bio da onemogući novinare da rade svoj posao, da spreči da ono što se tamo dešava dođe do očiju javnosti. Ono što smo takođe saznali da isti čovjek nekoliko dana kasnije ometao i novinare Deutsche Welle i Voice-a koji su pratili selidbu vijetnamskih radnika u Kaštel Lečka. I tada je imao to nasilno kočenje, preprečavanje puta i sl. Pa može li to da utiče na vaš slučaj kao dokaz da je ipak bilo uznemiravanja ukoliko imamo više sličnih postupaka? Pa plašim se da ne, pošto upravo taj slučaj i on pominje u svom iskazu gde on objašnjava da ponovo eto, njemu nije bilo jasno ko su ti ljudi koji ga prate i da on nije nasilno počeo, da nije pokušavao da ih spreči, da izveštavaju, nego je tako staja usput u nameri da nekog usput pokupi. Dakle, on to navodi u svom iskazu, dakle on insistira na tome da ne zna da su u pitanju novinari. Ja tvrdim da je on znao da smo mi novinari. Pazite, naše vozilo je vrlo jasno označeno, brendirano je, na njemu imate jedno veliko N i odmah pored velik broj 1 i on je to mogao jasno da vidi u momentu dok nam je blokirao put. Pritom ja odgovorno tvrdim da je i pre toga on znao da smo mi novinarska ekipa. Koleginica Ivana Gordić-Perc, sa kojom sam se juče čula telefonom, je podsjetila na to da je on i pre tog dana znao da je televizija N1 izveštavalo o temi Linglonga, da je on dan pre nego što se desio ovaj incident zbog kog smo i podneli krivičnu prijavu, nju pokušao da spreči da snima, da je tom prilikom ovako na telefonu pokazao moj prilog na engleskoj verziji našeg sajta i da je rekao ne možemo da vam damo da izveštavate zbog ovoga zato što su ovde iznete neistine. Dakle, ta tvrdnja koja se iznosi u ovom rešenju kojem se odbija naša krivična prijava, a gde tužilac ukazuje poverenje Cheng Pengyu koji tvrdi da nije znao da je reč o novinarskim ekipama i u najmanju ruku uvredljiv. I koji su tvoji sledeći koraci uopšte televizije N1? Pa da, mi ćemo naravno uložiti žalbu na ovakvu odluku tužilaštva. Ja sam pažljivo pročitala ovo rešenje na 6 stranica i podvukla sve stvari za koje mislim da su strašno sporne kako bi upravo u dogovoru sa našim advokatskim timom mogli da sastavimo to žalbu pa ćemo da vidimo kako će to. Da, na početku sam rekla da smo praktično zahvaljujući tvom izveštavanju i tvojoj priči saznali šta se dešava u Zrenjaninu. Šta se dešava sada? Dakle, je li uopšte nastao neki pomak? Znamo da su organizacije A11 i Astra podnele prijevu zbog potencijalne trgovine ljudima u cilju radne eksploatacije. Da li postoji bilo kakav epilog u tom smislu tvoje priče? Pa, znaš kako, dakle, bez obzira što je izostala bilo kakva reakcija naših državnih organa, bez obzira na to što je recimo reagovao Savet Evrope i što je priča u roku od nekoliko nedelja obišla svet, evo BBC je pre 2 dana objavio priču upravo o tome šta se u novembru dešavalo u industrijskoj zoni Zrenjanina. Dakle, naši državni organi nisu reagovali i ja ću da podsjetim da se nedelju dana prave i tako da kažem mrtvi. Posle nedelju dana su krenuli u neku kontraofanzivu. Setimo se onog priloga emitovanog na televiziji Pink gde se praktično slika prikazuje u ogledalu gde se govori o tome kako je tamo sve idealno i kako vijetnamski radnici žive u odličnim uslovima. Posle toga su usledile one izjave resornih ministara da je to najkontrolisanije gradilište u državi. Pitala si me za prijave koje su podnele organizacije A11 i Astra. One nisu dobile epilog. Mi u ovom momentu čekamo još izveštaj ombudsmana da vidimo kakvi će njegovi zaključci da budu, ali priča nekako jeste završena dobro. Većina vijetnamskih radnika prema mojim poslednjim saznanjima se vratila u Vijetnam. To je upravo ono što su i želeli, a u čemu su bili sprečeni pre nego što je njihova priča došla do šire javnosti. Ja ću podsjetit da su njima bili oduzeti pasoši. Njih je ostalo vrlo malo u Zrenjaninu i prema mojim saznanjima oni su sada smešteni u objektu nekadašnjeg Pen Farma nedaleko od gradilišta Linglonga u daleko boljim uslovima od onih u kojima smo ih mi zatekli početkom novembra. Tako da tvoj rad sigurno nije bio uzaludan. Ksenija, hvala ti mnogo što si ovoga jutra govorila za Probudi se.
Hvala vama. Pozdrav. Novinarka N1, Ksenija Pavkov, uživo nam se javila iz Novog Sada.